Glogonjac Predrag Đelevski prvi je građanin Srbije koji je posle ozdravljenja od novog virusa donirao krvnu plazmu. Kako je rekao u izjavi za 013 Info RS, krvnu plazmu je donirao u subotu u Institutu za transfuziju u Beogradu. Pre nedelju dana su me zvali pa sam prvo bio da uradim kontrolu da li mogu da dam krvnu plazmu, zatim je urađen treći test na virus koji se radi 21 dan posle ozdravljenja koji je bio negativan. Zatim smo se dogovorili da u subotu kada je izabrana kretanje doniram plazmu u institutu, kaže on. Dodaje da je sve potrajalo oko sat vremena tokom kojih je davao krv koja je prolazila kroz aparat gde je plazma iz krvi odvojena, a zatim se vraćala u njegov krvotok. Đelevski je do sada dobrovoljno davao krv 15 puta, bio je i organizator ranije takvih akcija po Glogonju, tako da mu ovo ništa neobično osim što je malo duže trajalo. Svi su bili izuzetno ljubazni, a u jednom trenutku telefonom mi se javila i premijerka Ana Brnabić, što me je prijatno iznenadilo, i zahvalila se što sam dodao jesće se od antitela iz krvne plazme praviti serum i da pomognu obolelima, kaže on za 013 Info. Đelevski je u kućnoj izolaciji još uvek, određeno mu je 28 dana od izlaska iz bolnice, pa je nekoliko puta zbog doniranja krvne plazme u Beograd išao službenim vozilom pod pratnju policije. Za 15 dana bit će u prilici, takvi su medicinski standardi, da ponovo da krvnu plazmu. Savjetujem svakome ko bude mogao da učini isto i donira krvnu plazmu, jer tako pomaže u ozdravljenju drugih ljudi. Inače, moja poruka je i dalje da se ostane kod kuće, poštujte mere jer ljudi od virusa umiru, rekao je on.